poželjno da se govori. A da vas pitam, jesu li nekad otišli u Prebilovce? Jesu li smeli da govore o ustaškim zločinima? A vi sećate, otišao italijanski ambasador u Jasenovac pre 2 godine, on hrvatskim žrtvama priča. On čovjek ne zna. Oni ne znaju. Da. Kako će da znaju? Kao i danas. Srbima izgleda dozvoljen, posebno srpskim funkcionerima, ulazak u Jasenovac samo kad taj logo radi. Da, videli smo šta se dogodilo juče. A videli smo šta se dogodilo, da. Posebno od 1941. do 1945. godine. Taj logo, cela Evropa oslobođena, Jasenovac nije oslobođen. E, tad je bilo mjesta za Srbe. Tad su srpski funkcioneri mogli u Jasenovac, a danas ne mogu. Dakle, hoću samo vam kažem, za šta se borite? Pa borimo se za istinu. Borimo se za istinu i napravit ćemo im nešto što nisu očekivali od male Srbije.